Galenika Fitofarmacija preporučuje. Avenju kao jedna od najranijih sorti pšenice na tržištu Srbije ima veoma dobre sortne karakteristike i jako visok potencijal prinosa. Upravo to što je među najranijim sortama joj omogućava da zadnjih par godina izbegne ove toplotne talase koji se sve češće javljaju u vreme oplodnje i nalivanja zrna. Tako da samim tim što je rana sorta i što, kažem, izbegne te toplotne talase i da jako visoke prinose. Osim toga, vrlo je niska pšenica, te nema potrebe za dodavanjem regulatora rasta i samim tim što je niska, vrlo se lako žanje. Što se tiče otpornosti prema bolesti, visoko je tolerantna prema svim ekonomski značajnim bolestima i stabla i lista i klasa. I stabilan je joj je prinos, a u nekim godinama kad su, da kažem, vremenske prilike za razvoj pšenice povoljne, daje vrlo, vrlo visoke prinose koji mogu da idu i preko 10 tona po hektaru. Upravo iz svih ovih nabrojanih razloga, Avenju je u prošloj godini bila najprodavanija sorta pšenice u Srbiji. Sorta Neri, gde se nalazimo upravo na parceli koja se trenutno žanje, je nešto duže vegetacije, malo viša od Avenju krupnijeg klasa, krupnijeg zrna. Što se tiče prinosa, takođe daje vrhunske prinose, čak u nekim, da kažem, delovima Vojvodine prati u stopu Avenju sa prinosom, negde je čak i za nijansu bolja u prinosima. Što se tiče otpornosti prema bolesti, takođe je visoko tolerantna na ekonomski najznačajnije bolesti pšenice. Još da spomenem Armstrong, koja za razliku od ove dve sorte ima bolje hlebne osobine, znači viši protein, viši hektolitar, tako da je pekari više vole. Razlikuje se i po tome što ima osje, tako da se upravo seje u onim predelima gde divlje svinje znaju da prave problem, pošto one ne vole pšenice sa osjem, eto tu je ona našla svoje mesto.